Gledaoci iz Zrenjanina u više navrata su se danas obraćali našoj redakciji sa pitanjem kada će vodosnabdevanje u tom gradu biti normalizovano. Kako smo saznali od nadležnih, velike havarije se retko dešavaju, a da li je voda večeras potekla zrenjaninskim česmama, pitamo rukovodioca sektora za informisanje u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Sinišu Gajina, koji je na telefonskoj liniji. Gospodine Gajin, dobroveče. Kakva je situacija sa vodosnabdevanjem u ovom trenutku u Zrenjaninu? Dobro veče. Kao što ste rekli, u toku prepodneva imali smo veliku havariju na magistralnom vodu vodovodne mreže na samom izvorištu, odakle se ceo grad snabdeva vodom, što je dovelo do određenih problema u vodosnabdevanju. Brzom intervencijom naših ekipa stvoreni su uslovi da se obezbedi vodosnabdevanje u celom gradu, doduše smanjenog pritiska, što znači da je veći deo grada imao vode smanjenog pritiska, dok su samo pojedine više spratnice i obodni delovi grada bili bez vode. Taj režim grada, odnosno vodosnabdevanja, je bio toko celog trajanja saniranja havarije. Evo, upravo sam se vratio sa mesta havarije i mogu da kažem da su radovi na sanaciji završeni. Trenutno se rade posljednja testiranja cevi, što znači da će u nekih narednih 10 minuta biti puštena voda punog pritiska kroz gradsku vodovodnu mrežu i tamo negde do 23 časa očekujemo da bude u potpunosti normalizovano i stabilizovano vodosnabdevanje na teritoriji grada Zrenjanina. Hvala vam na ovim informacijama. Dakle, čuli ste, poštovani Zrenjaninci, do 23 časa vodosnabdevanje u vašem gradu biće u potpunosti normalizovano. Bio je to, dakle, Saša Gajin iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija.